Joj, brate, da vidiš kako sam igricu nabavi juče. Igrica kida, brate. Znači, ludilo. Stvarno, brate, hoćeš mi pokazati? Ma je, bre, može. Sutra posle škola. Juče sam cijel dan igrao, ništa nisam učio. Nisam ni knjige pitao. Šta ti gledaš? Šta ti gledaš kad ti nemaš nikom? A pogotovo nemaš pojma ništa igricama. Pa, valjda ću i ja nekad imati. O, ti! Ajde recite šta je toliko smešno da se ja malo smijem. Šešić, ustani. Pa dobro, reci ti meni Šišiću, šta smo učili prošli čas? Pa učili smo... Sedi, jedno. Znaš, ja uzo te, sve si ih pobio. To je ludilo. Brate, izvini, ja sutra ne mogu da dođem kod tebe, imam puno da učim. Dobro, ajde, neki drugi put. Ajde. Gdje si? Jel možeš poniti da mi pomogneš da popravim ocene, roditelji su mi zabranili komp. Pa daj, pusti, pa rekao sam ti da ja moram da učim. Pa molim te, brate, ti si mi najbolji drug. Pa jesi, brate, ali svak uči za sebe. Pusti ga, bre. Ja imam vremena. Ja ću ti sve pokazati što želiš. Stvarno hoćeš? Pa da, brate, uvek. Ajde. Da, jeste, hvala.